Hvala što ste me podsjetili. Imam tu malih problema sa tehnikom, ali se nadam da ćemo to odraditi kako treba. Da ću odraditi sve kako treba. Drago mi je da vas ima tako mnogo i drago mi je da se opet družimo zajedno. Opet je ponedeljak, 22.10.2018. Neko me čuje, a neko me ne čuje. Mogu da počnem da vičem malo ili da malo pojačam. Ne znam koja je bolja varijanta. Da li se sada čujemo? Možda da. Da krenemo pa da vidimo ovaj kako ćemo da... Malo sam pojačao, ali da ne odzvanja posle previše. Evo, možeš malo. Jel ovako bolje? Da li je sad ok? Znači idemo ovako, ponedeljak 22.10.2018. Još jedno novo druženje. Skyway investitora, potencijalnih investitora. Za oni koji me ne znaju, ja sam Berta Atila iz Subotice. I družit ćemo se zajedno narednih sat vremena. Ima tu mnoštvo informacija koje bi trebalo da podelim, pa ne bih želeo da izostavim ni ove stare, ni ove nove, da svi imaju adekvatnu informaciju. Pa ćemo tako jedan korak po korak da idemo. Znači, nove informacije za stare i za nove. Drago mi je da nas ima sve više i više i da pratimo informacije koje se dešavaju. To je dobro za nas investitore da ispratimo gde smo investirali, u kom pravcu ide naša investicija. I predlažem i dalje, vas pozivam da pratite stranicu, da slušate vesti, jer je dinamika sve veća i veća, bez obzira što mi mislimo da nema dovoljno informacija. Što više slušate informacije, to ćete više imati priliku da imate uvid u sam projekat, jer mislim da što čovek više ima informacija o onome gde je uložio, tek onda vidi sam razvoj i osjeća taj projekat i njegovim, pošto smo već kupili i to jest investirali u osnivačke deonice, znači jesmo suvlasnici kompletnog projekta. Pa krenut ćemo malo i sa novostima, ali ja bih to malo da odradim kroz prezentaciju, da i oni koji su prvi put sa nama uhvate u suštini put s kojim mi idemo, da ne bude da mi pričamo samo o nekim gradnjama i tako dalje, a da ljudi koji su prvi put ovde ne razumeju o čemu mi realno i pričamo. Svi očekujemo neku informaciju da li je gradnja krenula, oni koji prate informacije, oni znaju sada već po svim portalima i po svim stranicama se vrti ovaj intervju sa Anatolijem Junickim, glavnom osobom za Skyway. Tako da možemo reći jednom jednostavnom, možemo to reći jednostavno, a možemo i komplikovano. Iz prostog razloga što ako krenemo na taj način da se postavi samo pitanje da li je gradnja krenula, može se odgovoriti jednostavno da jeste, ali sama gradnja kao gradnja ne sastoji se samo iz toga da samo napravimo jednu rupu, stavimo stup i zabetoniramo to i gradnja je krenula. To je mnogo slojevitije, mnogo složenija je priča i malo bih možda želeo to više da proučem tokom večerašnjeg webinara. Ono što još treba da znamo jeste da smo u takvom biznisu gde je konkurencija nemilosrdna i ne prašta nego vas pojede. I iz tog razloga možda u ovom intervju koji ste čuli i informacije koje dobijate, neke stvari su vam malo kači, dobro. Može ovako sada? Je sad ok? Dobro. Super, hvala. Znači, konkurencija ne prašta nego vas pojede, tako da sama kompanija mora biti oprezna po izdavanju svih informacija koje podeli sa nama, i to jest podeli u samoj mreži i zvanično što se deli.
Po izlaganju Anatolija Junickog kod nas je sve u redu i sve ide po planu, što je opet dobro. I to se ispostavilo kroz čitav razgovor tog intervjua. Ali pre nego što grenemo na gradnju i gde se gradi i šta se gradi, treba da razjasnimo jednu stvar, da svega ovog ne bi bilo da Anatolij Junicki kompletnog ovog transportnog sistema, da Anatolij Junicki nije na prošlih 40 godina radio na svemu ovome, izdržavao sve napade i probleme s kojima se susretao tokom tih 40 godina. Znači, osoba koja na ovom projektu radi, razvije 40 godina bez obzira na svoje poteškoće i tako reći od ideje je stvorio projekat, od projekata je doveo do, tako reći, do realizacije. I da nije njega, mi sada ne bismo bili ovde i ne bismo imali tu mogućnost da investiramo u ovaj projekat. Treba o njemu da znate da je ruski naučnik, inovator, glavni konstruktor, inženjer Skyway-a, vlasnik 140 patenata, više nagrada je dobio za inovaciju u transportu i mnogo još toga možete pročitati na www.junicki.com, što vam i preporučujem da se upoznate malo sa njegovim radovima, pogotovo ako ste sada među prvim webinarima i prvi put slušate. O fazama ćemo malo kasnije. Direktnih informacija nema konkretnih, ali ćemo pričati malo i o fazama. Znamo da smo na kraju 12. faze, a očekujemo naredno, da li će biti 13. ili 14., to ćemo uskoro saznati. Kad smo već kod inovacije u transportu, neki ljudi razmišljaju kao što sam možda ja razmišljao na početku, kome treba nova inovacija u transportu, toliko transporta više ima u svetu, ko će to da koristi, ali kad malo realnije izdaleka sagledamo probleme u saobraćaju, onda vidimo da sama infrastruktura saobraćaja ima problema i da samo rešenje ne može da se nađe, bez obzira što mi mrmljamo da nikako da nam reše saobraćaj, rupe na putu i tako dalje. Mnogo su veći problemi da što sama infrastruktura ne može dovoljno da se širi i tek onda vidimo kome sve treba ova vrsta saobraćaja. I tek kad malo razgledamo po internetu, tek onda vidimo ili putujemo, tek onda vidimo da neki ljudi putuju mnogo gore i u mnogo lošijim situacijama nego mi, bez obzira što već kod nas je saobraćaj problematičan. I naravno, svi mi imamo problema sa motorima unutrašnjeg sagorevanja, a pogotovo što nam je benzin sve skuplji, skuplji i skuplji. Zahvaljujući Junickom koji je izdržao sve te poteškoće, već od 2001. do 2009. su se radila testiranja što se tiče Skyway-a. To je jedna vrlo interesantna stvar, zato što se od tada pa na ovamo mnogo toga izdešavalo i razvijalo. I sam transport koji je izdignut na 10, 15, 20 ili 35 metara visine je jedna praktična stvar koja će doneti revoluciju u samom transportu i postoji mogućnost da u narednih 5, 10, 20 godina preovlada 20, 30, čak možda i 50% transportom. Ono što se dešavalo od 2014. pa do danas jeste sama sertifikacija, to jest patentiranje svih ovih vozila. Oni koji su prvi put sa nama treba da znaju gde je naš novac i gde mi ulažemo. Znači, ono što imamo, bez obzira što imamo mogućnost da uložimo u osnivačke deonice, to jest akcije, treba da znamo da naš novac ide i na patentiranje svih tih vozila da bi se zaštitili od konkurencije koja je malo pre pomenuta, koja može da nas pojede i nas zgazi i ne pita da li nas nešto boli ili ne. Mnogo patenata je određeno prošle godine, tako i ove. U među vremenu sam Skyway se razvijao, od 2014. godine su krenule kompanije sa minimalnim novcem za rad i sa mnogim poteškoćama, međutim sada Skyway već ima šest pogona koje funkcionišu, ima svoju zgradu
za ove 4 godine razvoja, to je jedna ogroma, to je jedan ogroman skok. Sam ekotehnopark je progutao za 350 miliona američkih dolara, gde su se vozila koja su već prikazana u nekoliko sajmova testirane i gde se dobijaju sertifikati. Ono što treba još da se zna, da se tu sada već testiraju i prave neka vozila koja će se uskoro prikazati u Emiratima, to jest tropske varijante vozila, iz prostog razloga što sami partneri iz Emirata žele da se ta vozila testiraju njihovim uslovima. Ali dok se fabrika u Emiratima ne završi, sam početak gradnje i pripreme vozila se vrši u Belorusiji. Tako da se Unicar već priprema dobrih par meseci. Uskoro će biti i na stazi prikazan. Znači, tu je varijanta i VIP Unicara koji će biti mnogo konforniji, mnogo drugačiji što se tiče iznutra nego što je prikazan na sajmu u Berlinu. To su neke sitne novosti koje ćemo još provući. Mimo toga, sam Unicar i sama vozila koja su prošle godine prikazana, možete da vidite da su to sve laka vozila koja nose relativno mali broj putnika. Ono što je najinteresantnije jeste da ako već nose mali broj putnika, to znači da je i sama staza relativno lagana i relativno jeftina. Međutim, ono što se sada dešava u Emiratima i šta je ono što oni traže, šta je ono što je tu potpisano, kakvi su tu ugovori, jeste traži se nešto mnogo veće, mnogo šire, mnogo jače. To znači da vozila treba da prevoze po satu 20, 30, čak i 70 hiljada putnika. A to znači da ova trenutno vozila koja postoje, koja su do sada pravljena, jesu mala i spajaće se jedno u drugo. Tako da će, tako reći, kad se završe, da bi mogle da nose toliko veliki broj ljudi, postati jedna velika kompozicija. To je jedno nešto novo što se do sada nije radilo, a nije se radilo iz prostog razloga što je ekopark bio građen iz novca koji smo mi investirali da bi se ta vozila testirala, da bi što više ljudi zaintrigiralo i pogledalo šta sve Skyway zna, a nakon toga kada već ima novca može se praviti bilo koja varijanta. Tako da jedna od varijanti koja će se praviti u Emiratima jeste Unicar viseći, biće znači tropska varijanta i VIP VIP varijante. Uskoro će se moći videti, to jest uskoro će se i prikazati vozila. Radi se u Belorusiji trenutno. Mimo toga u Emiratima se treba raditi još i teretni prevoz koji se isto tako razvija. To su dva prevoza koja se rade za Emirate. Tu je i Unicont. Unicont je vrlo interesantna priča zato što prevozi kontejnere. Emirati su zainteresovani za tu varijantu, ali s tim da se prvo to istestira kod njih u njihovim vremenskim uslovima. To smo već više puta naglašavali, da ima dosta soli u vazduhu kod njih, da to sve izaziva koroziju na svim tehničkim stvarima. Imaju problema sa tonjenjem nekih zgrada, imaju problema sa svrđom na mostovima i naravno ljudi žele da se uvere da to u ovom slučaju neće doći, bez obzira koliko ih mi uveravamo. Što se tiče gradnje, znači prvih 25 hektara u gradu, nećemo reći u kom gradu, je počela gradnja. Gradi se jedan inovativni centar za obuku gde će se obučavati ljudi i gde će se praviti nove tehnološke stvari za tropske varijante, znači ne samo za Emirate, nego za sve zemlje koje su u tropskom delu. Tu će se praviti fabrika, to jest proizvodnja vozila. Dok se fabrika ovde ne završi, sve se radi u Belorusiji. Ono što još treba da znate, ako niste pratili informacije, jeste da gradnja je krenula čim su papiri potpisani, to jest u četvrtom mesecu ove godine.
a u maju mesecu ove godine su već počeli da se grade vozila, iz prostog razloga što sledeće godine u četvrtom mesecu žele da prikažu i vozila i trasu gotovu. Da bi to sve izveli, potrebno je mnogo stvari usaglasiti. Prvenstveno istestirati vozila, bez obzira što već Unibike ima svoje sertifikate i Unibus ima svoj sertifikat. Bez obzira na sve to, potrebno je testirati u njihovim vremenskim uslovima, a oni su isto tako zainteresovani i za super laku prugu. To je jedan dodatak na kojem se isto tako radi. Mimo toga, sam Unicar će biti produžen, tako da će ići na duplim šinama, ono što je potpisan ugovor za Emirate. Mimo toga Unicont, znači ići će 2 u 1, gore će ići Unicont, a dole može da ide, će ići gradski saobraćaj. Ima tu više ugovora što se tiče i samog Abu Dabija i samog Dubaja i Šadže, koje smo prošli put spominjali. Junicki kaže da zbog same konkurencije ne želi da izlaže sve svoje karte, što je sasvim okej, jer konkurencija nemilosrdno gazi po novoj tehnologiji i ne želi baš da tom dinamikom uspe s kojom je sada već krenula. Jedan od razloga što još nije na vestima i što nema video materijala o gradnji jeste da sam Skyway ima partnerski odnos sa naručiocem i dok se oni ne slože zvaničnih informacija neće biti, to jest video materijala. Na prvih 25 hektara, kao što sam rekao, je gradnja krenula. Tu će biti mnogo što šta. Od same fabrike koje sam spominjao, i do same zgrade. Zgrada je vrlo interesantna stvar jer stalno pričamo da sam Skyway ne gradi samo vozila za gradski saobraćaj i za prigradski saobraćaj. I ne gradi samo dronove za ispomoć i električne automobile kojima pomaže ljude sa invaliditetom, nego gradi i pametne zgrade. A pametna zgrada je već spremna u Belorusiji i trenutno se prevozi za Emirate. Tamo će se napraviti, čeka se da se napravi temelj za tu zgradu. To je isto jedna unikatna stvar iz prostog razloga što će tu da se obučavaju ljudi, to je prvo. Tu će se održavati konferencije i tu će primati delegacije ljudi koji budu dolazili da vide tehnološke inovacije Skywaya. Ali što je najvažnije, tu će se dokazati isto jedna inovacija Anatolija Junickog, da zgrade mogu da, tako reći, žive i da funkcionišu bez klime i u njihovim uslovima. To znači da će sama zgrada biti od drveta, ali će bašta, tako reći, biti i u zgradi i na krovu zgrade. Treba da se napravi određeni humus koji tamo još uvek ne postoji i tim hoće Anatolij Junicki da dokaže da Skyway ne oduzima ni minimalni komad zemlje, nego da sve radi na tome da se očuva okoliš. Sama zgrada će raditi po nekom principu da, kako je on objašnjavao, da biljke dišu i tako reći hlade same sebe. Ako već hlade sebe i svoj okoliš, to znači da je i vazduh oko njih mnogo hladniji, ali ako se već napravi, to je pričamo za unutrašnji deo, a za spoljašnji deo, znamo da ako nanesemo nešto zemlje na vrelu površinu peska, da će ono, u suštini ono je samo vrelo gore, a ispod toga već nije. Kako će tačno funkcionisati sama zgrada, to ćemo ostaviti profesionalca da vam objasni sledeći put, jer mislim da je on na mnogo više informacije o ovome nego ja. Što se tiče Unikonta i same gradnje u Emiratima, se promenila strategija, neće biti laka vozila, nego će biti mnogo, mnogo, mnogo veća, iz prostog razloga što je takva potražnja. Kako je Anatolij Junicki rekao, da
upoređuje gradnju sa moskovskim metrom koji preveze 8 miliona putnika godišnje, a ovde bi trebalo to da se utrostruči ili učetvorostruči i to će biti prava slika. Čisto da imate sliku, moskovski metro je nekih 300 km dugačak, iako koliko znam ima 25 linija i na 12, ponad 12 km su stanice, pa onda imate neku zamisao kako bi to moglo da izgleda u Emiratima, kako bi to moglo da se poveže Abu Dhabi, Dubai, Sharjah ili bilo koji drugi veći grad. Što se tiče Unikonta, samo vozilo se već sprema, to jest da ne kažem da je gotovo, ali je u proizvodnji. Isto se pravi u Belorusiji, uskoro se ove nedelje se očekuje delegacija da poseti, da se vidi u kojoj fazi je razvoj samog Unikonta. Unikont će da prevozi u Emiratima kontejnere koji su težine nekih 35 tona i nekih 12 metara dužine. Tako da sama konstrukcija će izgledati mnogo drugačije nego za laka vozila. Naravno, mimo toga tu je i sam istovar brodova koji će prevoziti same te kontejnere. Još jedna od samih projekata samog Anatolija Junickog, iz prostog razloga što za 17 sati može da se istovari ili utovari brod sa kontejnerima, tako reći može mnogo više da se ubrza utovar i istovar nego što je do sada rađeno. Ono što nas izdvaja iz ostalih kompanija koje grade razno razne pruge i saobraćaj i vrste saobraćaja jeste da su naše šine sasvim drugačije. I baš iz toga, ono što sam napomenuo na samom početku, sama gradnja nije samo staviti, izbušiti rupu, staviti stup i zabetonirati. Prvenstveno naše šine su prazne, gde će biti gde ulaze prenapregnute sajle minimum 216-17 komada. Da bi se to izvršilo, potrebno je mašine dopremiti u Emirate. Potrebno je same mašine staviti u pogon. Potrebno je naručiti materijal za to. Materijal je već naručen i deo materijala već je stigao u Emirate da bi to moglo da funkcioniše. Ima jako puno materijala koje se ne mogu kupiti na tržištu nego se rade po porudžbini. Isto tako je jedan taj, znači sama glava šine poručena je iz Austrije. Oni su primili porudžbinu, isplaćena je i napravljena i sad se čeka da se preveze u Emirate. Ono što još treba da znamo da mnoge stvari ne idu glatko. Iz prostog razloga što ima tu mnogo ljudi koji ne žele da sam Skyway napreduje tom brzinom, a drugi korak jeste da ne gradimo samo mi, nego mnogi drugi. Isto tako sam beton treba da se naruči i da se doveze na određeno mesto. Treba još da znate da su sami Emirati kompletni su u gradnji. Neće samo Skyway biti tamo koji gradi, oni non stop nešto grade. I sve se radi na porudžbinu i treba određeno vreme dok se nešto isporuči. Naprimer, ne znam da li ste informisani i koliko znate, 2 meseca se nosio Unibike iz Belorusije do Dubaja. Znači to je bio jedan od problema. To je bio jedan od problema s kojima su se susretali za prevoz i zbog toga se i odlučilo da će se praviti jedna fabrika u Emiratima iz prostog razloga što sama ta logistika ne funkcioniše tako glatko. Konkurencije su nam svi koji se bave saobraćajem, pogotovo klasičnim saobraćajem, kome nije u interesu da sam Skyway se razvija ovom dinamikom.
Znamo da se da je Skyway bio na 15 tak velikih velikih sajmova na polju tehnologije. Pa Elon Musk nam je jedan od većih konkurenata, ali znači realno takvu konkurenciju još koliko ja znam Skyway nema. Baš iz toga se i potencira sama gradnja i samo patentiranje svega toga da se zaštitimo od konkurencije, jer kao što ste videli, Japanci su se oduševili tehnologijom bez obzira što su oni mnogo napredniji, ali su gradili svoje vozove i svoje vozila na sasvim drugačiji način i sasvim drugačiju tehnologiju. A to znamo da i Kinezi i Japanci jako vole da ukradu sve ono što vide i da se preorijentiše da je to njihova tehnologija. Arapi jesu zainteresovani u svim sverama. Prvenstveno kad pričamo o samom sajmu koji je bio u četvrtom mesecu, stvorili su se mnogi ugovori. Ono što sam i na početku napomenuo, žele da vide da li to funkcioniše u njihovim klimatskim uslovima. Mimo toga, znači što se tiče same gradnje, i sam Inotrans sajam je doneo jednu veliku prekretnicu, jer je mnogo ljudi videlo sama vozila. Tu se pojavio naravno i Unispeed, koji je vrlo interesantan, jer će se on sada testirati u Emiratima na drugom delu zemljišta koje je dobiveno. Zemljište je veličine negde Monaka otprilike i vrednost je milijardu i po dolara. Tu će se graditi i testirati brze pruge. To znači da Unispeed će se testirati na 500 km/h sa povećanjem do 600 km na sat, a mimo toga će se testirati i Hyper-U, koji će da funkcioniše u vakumskoj cevi. Biće testiran znači na iznad zemlje, u zemlji i u vodi. U vodi. To je jedna nova inovacija, kretit će se 1250 km/h. To će biti jedan drugi deo. Mnogo toga će biti prikazano već sledeće godine u četvrtom mesecu. I maksimalno se radi na svim tim detaljima, bez obzira što Junicki kaže da mi ne pričamo mnogo, nego radimo. Obično neko puno priča, taj ne radi. Radi se maksimalno, bez obzira što se ne priča o tome. Ono što još treba da znamo, mnogi kažu da nema dovoljne informacije, da je to gradnja spora i tako dalje. Morate biti svesni, ili moramo biti mi svesni toga, da je 1836. već postojalo električno vozilo, tako da Elon Musk ili svako ko proizvede neko vozilo jeste nešto što već postoji u svetu, ima točkove, sad je u raznoraznim varijantama tehnologija dostigla određeni razvoj. Ne znam tačnu razliku, ima razlike, ali ne mogu vam ovako sad trenutno odgovoriti da ne bi lupio neku glupost. Pogledat ću pa ću vam sledeći put odgovoriti ili će vam Balint odgovoriti na sledećem webinaru. Nemam tačnu informaciju koja je razlika. Naša vozila se već rade, neka su u pripremi već 2 meseca. I za 2 meseca, naravno 2 meseca će biti gotova i testirana na domaćem terenu. Možemo da se dopisujemo, znači 1250 km će biti u vakumskoj cevi, bez obzira šta mi sad mislili ili ne. Tehnologija je napredovala toliko da je od 60-ih, 70-ih godina kad je ova tehnologija napravljena, ovaj projekat napravljen, sama tehnologija dovoljno napredovala da bi to moglo da funkcioniše. Mnoge stvari koje kompanija radi, možda mi nemamo informaciju, recimo vrlo interesantno da
je ta drvena kuća već odavno porušena, znači 8 meseci se radi na njoj. Nije od danas. Informacije koje se puštaju su već 100%-ne i sigurne za nas. Sama brza pruga jeste ono što je zaintrigirala Emirate. I mada je tu ono što smo mi videli u Berlinu jeste vozilo sa 6 sedišta i pričalo se da će se praviti mala vozila. Ovde su poružbine mnogo veće i frekvencija ljudi je mnogo mnogo veća, tako da će biti i većih vozila. A pošto se u Abu Dhabiju postoji već projekat za pametne gradove, ova kuća koja se pravi na prvih 25 hektara jeste interesantna iz prostog razloga što će se pokazati da sa mikroklimom može da funkcioniše i na 30, 40 ili 50 stepeni. Pa ja mislim da bi što se tiče koncepta Hyperloop sačekali zvanične informacije. Mi možemo ovde se gađamo nekim informacijama da li to funkcioniše ili ne funkcioniše ili šta se pokazalo. Mislim da je uvek najbolje da sačekamo zvaničnu informaciju, jer se ispostavilo da je uvek ta informacija dobra koja stigne zvaničnim linijama i pokaže se da to funkcioniše već odavno, samo još mi nismo informisali, tako da mislim da ne bi trebali da nagađamo da li taj hiper funkcioniše, da li u vakumskoj cevi ili van nje. Samo vozilo koje je prikazano u Berlinu jeste interesantno zato što je napravljeno inženjerski i već pre 2 godine je testirano u raznim aerotunelima, da bi se pokazalo da je koeficijent otpora vazduha mnogo manji nego kod bilo čega drugoga i držao se u tajnosti. Koeficijent otpora vazduha je nekih 0,05, dok dobri automobili drže nekih 0,23, 0,24, ni približno samom Skyway vozilu. To znači da samo vozilo može da funkcioniše mnogo brže sa mnogo manje energije, iz prostog razloga što je otpor vazduha mnogo, mnogo manji. Točkovi vozila su bez menjača, bez transmisije, to znači da je direktan prenos. Sam točak prileže na samu šinu sa minimalnim trenjem i naravno minimalnom potrošnjom, isto je sopstvene proizvodnje. Ono što sam još malo pre napomenuo, ono što Emirati traže jeste prevoz ljudi koji se preorijentisalo na 30, 50, 70 hiljada po satu. To znači da će se prevoziti putnika na jednom vozilu 300 do 500 putnika, a ne 14 do 20. To znači da će samo vozilo od 5 tona koje se do sad planirano biće bliže težini od nekih 50 tona, a to povlači sa sobom i naravno samu gradnju, samu konstrukciju koja će biti mnogo jača da bi im to mogla da podnese, isto tako što se tiče kontejnerskog prevoza. Ono što sam malo pre napomenuo, znači na drugom zemljištu će se testirati ta tri vozila i bit će prikazana sledeće godine će biti prikazana u 4. mesecu kompletna ta trasa. Mimo toga će se raditi i na samom VIP varijantama. Kako će to izgledati, to ćemo uskoro videti. Osim Emirata ima zainteresovanih tu država kao što su Indija, koja prednjači sa mnogo, mnogo čime. Druga stvar, radi se i na samom projektu sa Dalaj Lamom,
Sami pametni gradovi su vrlo interesantna stvar, ono što sam malo pre pričao da sam objekat može da, tako reći, živi i diše, je vrlo interesantan i u Indiji jer žele da izgrade 90 pametnih gradova u Indiji. Sami Emirati, naravno tu je projekat za Abu Dhabi i narednih 10 projekata koji su potpisani sa njima. Sam Skyway će napraviti jedan veliki inovativni centar za obuku ljudi i za obuku ljudi koji će raditi na svim tim projektima. Bez obzira što su ljudi završili određene škole, treba da se prilagode novoj tehnologiji i novom načinu rada. Druga stvar je jezički problem, što većina ljudi ne zna ruski, to znači da sam jezik treba da bude samo predavanje treba da bude na engleskom jeziku, a druga stvar što Anatolij Junicki kaže da ljudi neće učiti na papiru, nego će učiti direktno na terenu, jer je to najbolja varijanta. Arapi su isto tako, kao što sam napomenuo, zainteresovani za tu super laku prugu. U samom startu je bilo reči da to možda ide od nekih 500 do 2000 metara bez potpornih stubova. Sa novom tehnologijom to može biti čak i 7000 metara. Ako možete da zamislite koliko je to razdaljina, tako reći, ovde kod nas je Subotica s jednog kraja grada na drugi bez potpornih stubova. Ponekad čovjek ne može da zamisli šta sve može da se napravi, koliko tehnologija napreduje. Sem svih tih gradova koje sam spomenuo, znači sami Emirati su veliki, su zainteresovani i vrlo interesantno da nije samo Abu Dhabi zainteresovan za to, nego kompletna država podupire gradnju Skywaya. A mimo njih je tu Brazil, Urugvaj, Kazahstan, Italija, Nemačka, Švicarska, San Marino, Turska, Argentina, koja je isto već potpisala ugovor ne tako davno, a tu su naravno i Rusija, koja je isto zainteresovana, pogotovo kad je videla da su svi ostali zainteresovani, a i da sam Skyway počinje da gradi inovativne centre i van svojih granica. Investicije koje nam omogućava Skyway jeste krenulo u nekih 15 razvojnih faza 2014. godine. Trenutno smo u 12. fazi i mislim da je još uvek vrlo interesantna iz prostog razloga što smo blizu kraja. Još uvek možemo uzeti osnivačke deonice ili akcije po jako dobrim cenama, to znači da, tako reći, za 2 centa možemo uzeti komad deonice. Pakete koje kompanija nudi su isto vrlo interesantni preko crowdfundinga. Crowdfunding je se pokazala kao najbolja opcija i sve više i više se čuje i svetom kako to funkcioniše. I ljudi u suštini koriste crowdinvesting i za male i za velike investicije, tako već i na našoj teritoriji ovde na Balkanu. Ja mogu da pričam za Srbiju i ono što sam pročitao. Tako da već i ovde ima platformi koje koriste i propagiraju crowd investing. Jedini je problem što kod nas političari i banke ne vide razlog zašto da podrže crowd investing, jer odmah hoće novac u džep. Crowd investing funkcioniše po principu da osoba ima dobru ideju, bez obzira da li je privatna ili veliki biznis, ima poslovni plan, na osnovu poslovnog plana može da potražuje određenu sumu novca. Ovo ću vam samo skratiti, može da se nađe na internetu konkretan opis ovoga i svaka osoba u celom svetu može da da novac za investiranje njegovog projekta ako mu se sviđa. Za uzvrat će neko dobiti udeo u projektu, kao što je recimo u Skywayu ili nekom drugom velikom projektu, ili može da dobije 2, 3, 5 flaša piva, kolač, kafu ili ko je već šta obećao ljudima ako se ostvari sam projekat. Ukoliko vremenski se ne ostvaruje projekat, onda se novac vraća ljudima koji su investirali. Međutim, jako je veliki procenat crowd investinga koji uspeva u svetu zato što ga ljudi podržavaju, a na ovaj način ljudi zaobilaze banke, to jest ne treba im određena neka garancija da bi to funkcionisalo. I vrlo interesantno da kod crowd investinga ima jako malih
prevara ako sagledamo ostale delove poslovanja u svetu. Tri kompanije propagiraju prodaju Skyway akcija. Mi potpadamo pod Skyway Capital, koji je nedavno potpisao još jedan ugovor na 10 godina sa matičnom kompanijom Skyway. Trenutni paketi koji se nude u 12. fazi su vrlo interesantni. Svima i svima preporučujem da razmisle da li će kupiti, da kupiti sebi još jedan paket ili pitanje da će imati mogućnosti u narednom vremenskom periodu da kupe po ovoj ceni. Jer ako se preskoči barem jedna faza, to znači da će se minimum prepoloviti ovi udeli. Inotrans paket je uvek bio interesantan iz prostog razloga što se za svako ko razmišlja barem da uloži 3000 dolara i za prvih 1000 dobije 45.000, za drugih 55.000, a za treću investiciju od 1000 dobije 65.000 akcija. Brzi start je vrlo interesantan i za one koji imaju malo novaca, za 600 dolara mogu uzeti sebi 27.000 akcija. Ako želite da kupite za decu, za unuka, da mu ostavite nešto da posle 18. rođendana ima šta da troši ili da mu platite studije, već mogućnost od 585 dolara i na 9 mesečnih rata, 26.325 udela ili malo više ako želite da odvojite to 1350 dolara, 67.500 udela može na 9 mesečnih rata po 150 dolara mesečno. Naravno, tu su i VIP paketi, ako već postoje VIP vozila, postoje VIP paketi i sve više i više ljudi se pojavljuje lagano, investitore koji razmišljaju da investiraju ovaj projekat. Nekada su to bili mali ljudi koji su samo male investicije stavljale, ali kako projekat napreduje, ima ljudi koji dolaze, koji ovaj projekat nije bio do sad interesantan, a sada je sve privlačniji. Paketi od 5, 10, 25 i 50 hiljada, znači ono što može da se dobije jeste od 300 hiljada do 3,5 miliona akcija, vrlo privlačna ponuda. One ko bi želeo 5 hiljada, a nema 5 hiljada ucelo, ima varijantu da sve te pakete kupi, znači na 10 mesečnih rata, na primjer paket od 5 hiljada, znači po 500 dolara na 10 meseci, ili ovaj paket od 10.000 po 1.000 na 10 meseci i tako dalje. Sve ono što sada kupite po 2 centa kada kompanija izađe na berzu će imati, znači ima nominalnu vrednost od 1 dolara, pojavit će se na tokijskoj i londonskoj berzi. Razmislite kolika vrednost može da bude. Postoje i mali paketi koji su za one ljude koji možda nemaju dovoljno novaca ili ne žele toliko da investiraju u ovaj projekat. Već za 250 dolara možete dobiti 7.750 akcija. Isto tako može na 10 ili 8 mesečnih rata. Ako uplatite dve rate zajedno dobijate bonus od 750 akcija. To je jako dobra ponuda. Isto tako postoji paket za 17.500 deonica gde investicija 500 dolara. Ako uplatite u ratama i platite dve rate zajedno, znači 2.500 akcije dobijate gratis. Stabilni paket vrednost 40.000 akcija, vrednosti 1.000 dolara koje se uplaćuju. Ako plaćate u ratama i uplatite dve rate zajedno, znači dodatno 5.000 akcija, to je 45.000, pa zamislite da je to samo po dolar za 2, 3, 5 godina. Biznis paket 86.000 akcija za samo 2.000 dolara. Ako uplatite u ratama i platite dve rate zajedno, znači dodatno 10.000 akcija dobijate. Što je interesantno, akcija za 10% za nove investitore još uvek važi. To znači da ako se neko registruje danas i u narednih 7 dana uplati prvu ratu ili ceo paket, dobija još dodatnih 10% akcija. Ako ne želite da kupujete u paketima, imate mogućnost da birate i iz tabele. Tako reći, od cena od 15 za 15 dolara možete već dobiti 255 akcija. A ako želite, možete naravno da je povećavate do nekih 150.000, koja
nosi sa sobom jako lepu količinu deonica. Uvek se predlaže da ne prodajete deonice odmah, bez obzira što je sada rečeno da će se obezbediti ljudima da ko bude želeo i pre izlaska berze moći će da pretvori svoje akcije u tokene i da to bude prodao, ali će ta informacija doći malo kasnije, ja mislim to kraje meseca ili početkom sledećeg meseca, bit ćemo svi obavešteni. Što se tiče tokena, ono što sam već rekao, znači informacija dolazi, rečeno je da će biti u oktobru mesecu, Anatolij Junicki kaže da još nije prošao oktobar i da je sve spremno. Kao što sam i na početku rekao, sve ide po planu i sve ide svojim nekim tokom, samo je pitanje da li smo mi dovoljno strpljivi da ispratimo kompletnu gradnju, jer kada ovo bude krenulo, gradiće se kao pečurke, nicaće će same trase kao pečurke posle kiše. I kada bude izašlo na berzu, bit će jedan veliki bum za sve nas, iz prostog razloga što će se očekuje cena, znači negde da u prvih godinu do dve dana da odskoči od 3 do 7 dolara, a trenutno ih kupujemo po 2 centa. To je jedna dobra kupovina i mislim da sve ljude koje znate trebate obavestiti da bi imali informaciju, pa neka sami odluče da li žele da budu deo ovog projekta, da li žele sebi napraviti neku penziju ili samo neki dodatak da im kaplje uz penziju ili uz platu ili uz svoj neki biznis. Sami projekti se implementiraju sad već svuda, tako reći, znači nije samo da se gradi u Belorusiji i u Emiratima. Ono što još treba da napomenem da se u Emiratima grade na standardnim visinama, ono što se primetilo, što su mnogi rekli da je to nisko i da to nije to, jeste Eko Park je građen iz novca koje smo mi uplaćivali i štedelo se na materijalu koliko god se moglo da bi se sve to moglo napraviti, da bi mogli zaintrigirati ljude za ovu tehnologiju, ali u Emiratima gde već ima novaca gradi se na maksimalnim visinama, znači nema skraćivanja visine i minimalna visina će biti nekih 6,5 metara, tako da nema nikakvih šanse da dotakne bilo koji deo, bilo čega da udari u šta ili bilo koje vozilo da udari u naše vozilo ili naše vozilo u obično saobraćeno vozilo. 2018. je start, kao što ste sada videli, gradnja je krenula. Možda je malo složenija nego što smo mi mislili, da samo pobacamo stubove i to krene gradnja. Ide svojim tokom. Mislim da je sam projekat mnogo veći nego što je bio u samom startu i da se širi i da mi sami nismo svesni koja je to veličina s kojom trenutno funkcioniše i kolika će to biti tek veličina kada se ovo pročuje i kada ovo počne da funkcioniše. Mislim da je to otprilike to od mene za večeras. Ne znam da li sam vam dao dovoljno informacija faze. Kraj je 12. faze, nema još konkretne informacije kada se završava, može da bude da ne bude 13. nego da bude 14. faza, ali mislim da ćemo do kraja meseca ili početku meseca već i tu informaciju imati. Jeste, trebalo je da daju ove nedelje informaciju, ali to je nama samo dobro dok nam ne zatvore fazu, imamo mogućnost da kupujemo po ovoj ceni, da preporučujemo ljudima, a i mi sami da kupimo po ovoj ceni. I možemo se radovati da još uvek traje iz nekog određenog razloga. Sama matična kompanija će odrediti kad je kraj faze i dobit ćemo tačnu informaciju, tačnu zvaničnu informaciju. Koliko ja znam, Beograd će biti negde sledeći mesec, početak meseca, ali bit će gore eto ga, 8. novembar po planu. Hvala Kristijanu.